Juče sam išao u lov na zečeve. Pa jesi ulovio nešto? Ništa. Pa otkud znaš onda da si išao baš u lov na zeče? Ljudi, senzacija. Pa ljudi, senzacija, jeste vidjeli ovo? Ti ćeš biti najbolja pevačica. Ti ćeš bolja od Madone. Ste vidjeli? Jeste vidjeli? Kao da smo zajedno išli u školu. Kao da smo tolike godine zajedno proveli. Ne. Ali, kaže mi delo je tako. Ali ja sam sasvim slučajno ovdje se vratio. Ja slučajno vidim ovaj natpis kod lude ptice. I onda pomislim da to ima veze sa nekim mojim životinjama. Molim vas, pa ste vi bili u sali, jeste vi vidjeli da između vašeg objekta i našeg ovog lokala nema nikakve veze? Ja kad sam vas vidio, ja kažem, evo, senzacija! Ma to je živa senzacija! Molim, pa nisam ja valjda senzacija. Ne mislim na vas, mislim na životinje. Evo, mi bismo mogli da uspostavimo jednu trajnu saradnju. Naprimjer, jednoga dana Meda vozi bicikl, pa onda drugog dana tigrovi skaču kroz zapaljene obruče. Ma molim, šta vam pada na pamet, pa nemoj. Čekajte da damo malo i Anđelku. Pa trećeg dana vi stavite glavu u čeljusti lava i tako. Hoćete molim vas, pa nisam ja. Ja nisam direktor cirkusa, slušajte, vi ste tu nešto pobrkali. Dobro, pa pustite sad te formalnosti. Direktor zoološkog vrta, pa znamo to, ali to su formalnosti, pa sam svake ambiciozne životinje da jednog dana iz zoološkog vrta pređu u radni odnos u cirkus. Pa možda prođu u cirkus. Za Olgicu pričam. Da li ste možda razmišljali o ovom? Da Anđelko, smiri se Anđelko, smiri se. Anđelko, mira, Olgice. Da možda Anđelko vozi bicikl, a onda da skače kroz vatreni obruč, koje gabarite ima Anđelko. Može. Pa da recimo, čekajte, ovo je zanimljivo, da stavi glavu u usta mom pitonu. Dobra ideja, samo Anđelko ima malo, znate... Malo gabariti su veliki. A šta rekao ste za pitona da je Zaturio sam negde mog pitona. Zaturi? Pa to je senzacija, molim vas, ja moram... Tako je bio Šaren. Vidi Olgica kako... Ja moram za trenutak da odem, a gospođica Olgica neka naruči nekom lekse za sebe i za vas piće, kuća časti, a vi se dogovorite sa gospodinom Anđelkom za... Ne, morat ću ja da idem. Ko će ovo da plati, Žaki, pa? Šaren i... Klupac. Velik. Ili davi ili ujeda? Ja znam da davi, ali nisam znao i da ujeda. I davi. Ja. Smiri se, Anđelko. Sine, primećujem da čovek sve više i više potiče od majmuna. Da, samo meni je malo glupo da mi otac objašnjava kako potičem od majmuna. Mrav radi celog života i od njega ne postane ništa. Majmun se zeza celog života po drveću i od njega postane čovek. A ovaj doguru do kabareja. Jao. Ako je od koktela, mnogo je. Jao, pa desi, Mažo, pa ja te tražim, pa ti si sve ovo vreme prespavao. Ja, Mažo? Ma ja kažem tebi, ja kažem pitonu. A ovo je vaš mali. A Ćelčiću? Pa i nije baš mali, izvinjavam se. Ja se izvinjavam, čovek ne sme da ode. Hoću ovog pitončića. Izvinite, molim vas, a kako vi ovo cenite? Mislim, kao živa vaga ili po dužini, po širini, Anđelko? Mimo dužinu ne merimo mi onako od oka. A dobro, prijatelju, kaži cenu, mada je stvarno malo žgolja, vjerujem. Belga. Treba će tu da se boji, da se kljuka, da bi stigao za jaknu, a? I cipelice može. Jo, može. Ponudi čoveku cenu, Anđelko. Pa ne znam, evo šta nudite. Pa slušajte, s obzirom da ja evo delujem kao laokon, a on je nije baš mali, da vidim, da mu sagledam dužinu. Slušajte, najbolje možda da pustimo da on poraste još 10 metara. 10 metara, da mu zubi budu
ovako veliki. Je li? A u ostalom, dogovorite se sa njim. Evo ga. Ja idem. On će još da mu raste, a?